Da li primećujete arhitekturu u Beogradu? Naravno, uživam u tome i što god je lepo što privuče pažnju, a to je samo u stvari u mom slučaju nešto dobro arhitektonski. Neko rešenje novo ili neke lepe stare zgrade, tako da, i u stvari u svakom gradu to primećujem. Vi? Da li primećujem arhitekturu Beograda? To je kao da pitate da govori čovjek o sebi, to onda nije lako pričati o gradu kojem živite i koji doživljavate kao svoj. Lakše je pričati o nekom drugom gradu, a onda se čovjek podsjeti toga da ima svoj grad koji takođe ima svoje bogatstvo i naravno da primećuje, što više godine ima, sve više primećuje. A recite nam šta je to ružno, a šta je to lepo u arhitekturi Beograda? Ja recimo volim neka nova rešenja arhitektonska, to su recimo, evo, recimo sad u galeriji Ozon smo videli divno rešenje nove kuće, odnosno ateljeja Mrđana Bajića, kao divno, odlično novo rešenje, par nekih novih rešenja, recimo na Dedinju, divnih kuća, novih materijala. S druge strane, od starih mi je uvek žao kad vidim da recimo Bigzova zgrada, najljepši primer Art Dekoa, propada i da to niko ne primećuje, da je to zapravo onako nešto što je greota da tako propada i da prosto grad nema onako smisla da uloži malo više u takve neke stvari. Naravno, ima tu divnih nekih drugih primera arhitektonskih, ali mi je uvek nekako žao za te neka remek dela koje prosto prođu, a da ih ni ne registrujemo, a da su zaista vredne. I mislim da nam dođu, potrebno je nekad da dođu neki stranci, neki ljudi koji gledaju to drugim očima, kao što i mi u njihovim gradovima gledamo neke njihova remek dela, pa nam ukažu na to što zapravo imamo, a mi ne registrujemo. I propada baš zbog toga što skopa malo nema. Šta je ružno, šta je lepo za Beograd? Meni je lepo to što mogu da postoje različite stvari jedna do druge, a da ne smetuju nego da se dopunjuju i takve primere ima jako mnogo. A ružno je to što nedovoljno prepoznajemo sopstvene vrednosti i sopstvene lepote i mislim da je tu velika, ako sad mogu ja da kažem, odgovornost na arhitektonskoj eliti. Znači, gradski arhitekti bi morali da imaju taj stručni osjećaj i da narod poduče estetici lepog arhitektonskog. Nama propada, na primjer, kada Đorđeva ulica, zato što ne znamo koliko te zgrade vrede. Pa onda moja supruga ima zgradu koja sam to zajedno stalo komentarišao. To je jedna od najlepših zgrada, primjera jednog stila koga inače u Beogradu nema mnogo. A to što imate, pustite da propada. Onda imate zgrade iz tog vremena, na primjer u Zemunu, na trgu jedne zgrade na Ćošku. Ovo je divan primjer arhitektonski iz tog stila, koja potpuno propada. Onda naša ružna navika i običaj da kačimo po fasadama klima uređaja i ostale gluposti što ne možete da vidite ni u jednoj drugoj samosvesnoj kulturnoj sredini koja misli o tome šta znači arhitektura. Život u gradu, to je urbana sredina u kojoj i ljudi postaju bolji i ljudi postaju tolerantniji. Tako da grad, da budem patetičan, je sa velikim G na početku i arhitektura grada uči ljude da se ponašaju uči u svom gradu. Eto, toga mislim da je ružno što ne prepoznajemo vrednosti i što nam neka treba stvarno da nam drugi kažu, pa tek onda vidimo. I poslednje pitanje je koje mesto Ozon galerije u srcu grada? Ja mislim veoma značajno. Veoma značajno, nekako oni, Nebojša Babić i ekipa njegovih mladih ljudi prosto prate taj impuls grada i ukazuju na nešto što jeste značajno, što imaju taj jednu umetničku vizuru i mislim da sve što su odradili od dobre fotografije, od angažovane fotografije, mislim da radim na pravi način, da to nije preagresivno, jer nekad kad je agresivno, onda to zna da odbije, šalje neku drugu poruku, ovo je na pravi način, onako jedna slika urbanih Beograđana i njihovog viđenja i njihove neke prosto buđenje svesti Beograđana. Mislim da to odlično radi. Kamo sreće da je više prosto takve galerije. Da, Ozon je za mene, da kažem, najkraće kao neko svetlo u mraku. To je čini mi se najbolja onako definicija Ozona. Ozon je uvijek potreban zbog toga što je to kao jedna žiža u kojoj se skupila kreativnost i pozitivna energija, kao dokaz da je moguće da nešto bude svetski, a da bude naše. Hvala puno za opašanje.